Tara, rekla si da ovaj tvoj pas Malena ima jako zanimljivu priču. Po čemu se tu zapravo radi? Naša Malena je zapravo spašena kuca sa ulice. Ovaj, neopisiva smo i ja i moja mama i cijela porodica, mogu da kažemo njihovo ime, ponosni što smo nju spasili. Ja, kako ste je spasili? Šta je to bilo s njom? Ona je izgleda bila izbačena iz kuće ili ne znamo šta se s njom tačno desilo. Ovaj, šetala je non stop mesecima ispred naše kapije i hranili smo i donosili i vode i mlijeka i sve što bi jedna kuca ovako lijepa htela. Ona se eventualno pripitomila, navikla se na nas, uživala je i pošto nismo znali šta ćemo s njom, nismo baš mogli da ju udomimo, smo je primili k sebi, nama u kuću i momentalno je cijela porodica nju prihvatila i zavolela. Kao ovako divno pitamo anđelsko biće kako ona i jeste. Ono što je zaista divno, to je na prvi pogled ovaj broj telefona koji si ti okačila na ogrlicu za slučaj da se izgubi, a prvo ajde sam da kažem da je nemoguće da se izgubi s obzirom na to kako je pazite, ali opet evo ga broj telefona na privesku. Jeste, ona jeste malo luda da tako kažemo, ima neke tendencije da beže i da skače, tačnije ne da pobjegne od nas, ali jednostavno voli dete da šeta, pa šta ćemo joj. Tako da i u Somboru kad je bila u drugoj kući također voli da se šeta i sasvim slobodno i prošete napravi krug dva oko bloka i vrati se kući, tako da ima tu neku svoju želju za slobodom. Naravno šetamo je često ovde da to ne bi bio slučaj. Trudimo se tu da sačuvamo što više, pošto znamo da ako bi htjela ponovo da pobogne, možda je pobogla iz prethodne kuće, međutim, iako smo pokušali da nađemo njene prethodne vlasnike, da, nismo uspjeli, niko nam se nije javio, tako da ostade kod nas. Šta kaže veterinar? Ona je sterilisana, sve je urađeno što treba. Jeste i vakcinisana, tako da ona je skroz sa zdravljem ok. Čuvamo je, pazimo je, sve najkvalitetnije što postoji dajemo, tako da naše. To znam. Da zaista ste se savršeno posvetili. Sad mi reci, tebi se ne čini, ali naravno sad ćeš me tu opovrgnuti da je ona predebela. Nije. Bože, sačuvaj. Nije, ona je taman kako treba. Uživa, srećna, to je najbitnije. Ona je pre svega jako razmažena, možda bi malo trebala i da laje. Evo, mi smo došli u posetu. Dobro, mene vidi drugi put u životu, ali opet je mogla da bude malo i oštrija. Nema, ona kad nekog voli, voli ga beskonačno. Fina je kuca, dobra, ne laje na ljude, samo na bicikliste i to je tako okej. Što se tiče te njene socijalizacije, s obzirom na to da je to ipak bio ulični pas, da li si imala muke da je navikneš na ljude ovako kad ti neko dođe da ona bude mirna, puno je šetaš svakodnevno, da zaista bude poslušna na povodcu, da li je taj neki period njene adaptacije na samu činjenicu da ima vlasnike bio komplikovan? Na početku se plašila kad bismo davali hrane, ona je dolazila da jede čisto zato što je bilo toliko izgladnjela da je morala da priđe i jeste se plašila i mene i moje majke, ali eventualno se opustila prvo oko nas, a kasnije oko drugih ljudi koje ranije nije vidjela. Iako sada ima mali strah kada šete dalje na povodac od drugih ljudi i to je nekako prevazišla i polako to zajedno prevazilazimo, tako da je skroz lijepo naučila i da šeta i sa drugima da se ophodi i da se ne svađa sa drugim psima, tako da... Odlično vam je to uspjelo. Da li si imala neke posebne tehnike? Evo, mi smo došli, ona je odmah poletela, okrenula se na leđa, okrenula nam stomak, što je izraz ne samo pokornosti, nego i velikog poverenja i to je najveća instanca poverenja koju jedan pas može da izrazi. Da li si se trudila oko nje? Da li si joj pričala? Na koji način je si postigla kod nje da veruje drugim ljudima? Kod nje je to bilo samo neko neizmjerno iskazivanje ljubavi na koje ona je navikla i u čemu i mi ona uživamo, mislim da za ovako divno kuće s toliko plemenitim pogledom i tom svojom pozitivnom energijom koju širi čisto kada se pojavi u sobi ili dvorištu, mislim da ona zaslužuje i mnogo više od toga, tako da naviknuta na, da kažem, samo dobro od ljudi, da nikada nismo udarili, nikada ne bismo povisili glas na nju ili išta tako, tako da poverenje prema ljudima je nešto što ona eventualno stekla bez nekih posebnih tehnika, nego jednostavno samo dobrim odnosom, pa da. E sad, da li tu dozu ljubavi dobija i od tvoje zečice i od ove tvoje mačke koja ovog sekunda nije tu, ali inače je i ona ovako u dvorištu vrlo, vrlo dominantna? Na divno čudo, oni su se također sprijateljili sa mačkom.
pogotovo, tako da i ona je sama navikla na društvo drugih kućića, tako da se dođe, umiljava se s njom, nema tu sad da laju ili da reže jedno na drugo sasvim. A sa zecom? Sa zecom se nije još upoznala, videla ga je, ali nismo hteli ipak radi neke sigurnosti da se zeka pre svega ne bi uplašila, hteli da forsiramo taj kontakt. U svakom slučaju je dobro što se ona upoznala sa mačkom i što je ovako dobra sa ljudima. Vidiš sad ona kao za pakost neće da pozira na način na koji mi zaista jedan fino vaspitan pas trebalo da pozira. Reci mi, u kojih je ona rasa zapravo umešana? Verujemo da border collie, pošto liči na to. Ne imamo neke njene papire ili jel? Pošto smo uzeli iz ulice, tako da to je ono što smatramo. Dalje. Sigurno, ima dosta border collie, s tim da je border malo i viši, ali s obzirom na tu njenu nemerljivu pamet, na poslušnost, na sve ono što si tako brzo, bez posebnih tehnika uspela, sigurno ima dosta border collie, a oni su na listi 5 najinteligentnijih pasa na svijetu, to i sama znaš. Da, po nekima se smatruju i najinteligentnijim psima, međutim, Malena to potvrđuje u potpunosti. Jesi probala da je naučiš neke trikove? Jesam, nešto nije išlo. Ne, možda ona samo hoće da uživa ovako s vama i onda će tek posle da intelektualno se razvija. Reci mi koliko je otprilike ona stara. Deluje s jedne strane kao štene, a s druge veoma ozbiljna. Šta je veterina rekao? Ona je kod nas sada nekih 5-6 godina već. Kada smo je uzeli prvi put, bilo je otprilike godinu dana, godinu i po tako su je procenili, tako da, eto. Nikada se nije parila? Nije. Imala je zavodnike, da kažemo, ne iz Bačke Palanke, ali eto, naša kuca svuda privlači oči lepih drugih pasa. Ne da se ona. Ona je svoja i to je to. Pa znaš šta, to je možda i bolje, s obzirom na to da i sama znaš da je jako teško udomiti nekog psa, naročito u dobre ruke, nego sve vreme bi onda bilo potrebno razmišljati da li ste pogrešili, kako ste udomili. A sad, nisi imala predrasudu s obzirom na to da je to pas sa ulice. Mnogi ljudi imaju, znaš i sama da je neko pomodno vreme i mnogi se povode za trendovima rasnog psa. Pa tačno, ne, iako je sa ulice, nismo razmišljali ni o tome koja je rasa, ni da li je mešanac i da li nije. Ona je bila naša, prema nama se lepo ophodila, nije bila agresivna ni u jednu ruku, ni u jednom momentu od kad je sa nama, tako da smatram da to nema veze s vezom, što bi se reklo. Rasa psa je samo nešto što na papiru i što nema bilo kakvu značaja, osim možda u nekim na takmičenjima tačnije. Tako da barem za nas u našoj porodici to nije nešto što predstavlja neku liniju da li je pas da bi se hvalili time, pošto, Bože moj, ona je naša, tu je da mi volimo, da ona nas voli i to je to. Da li je bila zapuštena kad ste doneli? Bila je jako gladna. To je bilo jedino i to smo mi odmah. I prije nego što došla kod nas u kuću, sredili odmah i slanine i svega. Divan asortiman, je li bila ova njena lepa dlaka zapuštena? Četkali smo dosta i kupali, tako da nije bilo strašno. Sad je mnogo bolje. Koliko je često kupate? Kupamo je otprilike jednom u pola godine, ne treba je više, nije sad nekada se valja u blatu ili tako nešto. Čista je, sama se čisti, tako da četkamo je svakodnevno. Što promoviše također te četke, rast, dlake, cirkulaciju i tako, tako da ona sama za sebe ima divnu dlaku i divne. Kad smo već kod predrasuda, lepo je što nijednog trenutka niste imali predrasude, a čula si za ono kako psi mogu da prenesu razne bolesti tipa ehinokokus, pa gliste, pa buve, pa 300 čuda. Zapravo je to jedna velika posledica neznanja. Jeste, naravno, Malenu smo i testirali kod veterinara prije nego što smo je uveli kod nas u kuću, tačnije kako je ona došla kod nas u domaćinstvo, da kažemo, tako da se za to nismo... biciklisti. Tako da se za to nismo brinuli. Naravno, treba kuci da se testiraju i sve to, ali smatram da samo razmišljaju možda prinesu neku bolest, ne treba ni za koga da bude neka granica zbog čega neko ne bi želeo da barem pokuša da udomi neko kuće. I što se tiče ehinokokusa, te sve larve se nalaze na dlaci, ukoliko se održava higijena psa, nemoguće je bilo šta dobiti od tih bolesti, a ektoendoparazite je najlakše rešiti. Ja pretpostavljam da vi nju tretirate na svaka 3 meseca protiv glista. Naravno, redovno je dajemo male kao epruvetice, kako li se već kaže. Tako je, pomoću kojih bismo sprečili gliste kod nje. Naravno, kvalitetna hrana, što je na prvom mestu,
malo više ljudske, tačnije našeg mesa dobija nego, da kažemo, samo granula, ali što je naravno samo pozitivna stvar, pošto samo raznovrsna ishrana je dobra za životinje. Pa i vidi se po njenoj dlaci, nije to sad samo posledica tako dugotrajnog četkanja, nego prosto čitav spektar vitamina, što ti kažeš, iz hrane koja je s jedne strane i prilagođena čoveku. Ja verujem da ti misliš na ono povrće iz supe koje psi toliko vole, pa onda malo mesa. Ako misliš na slaninu i na čvarke, to treba prećutati, ali poneki zalogaj u cilju stimulacije karaktera psa nije na odmet. Slažem se s tim. Samo najbolji kvalitet za našu malenu i... Sad mi je jako žao što nam tu nije mačka, ali mačka je takođe usvojena i ona je jedno predivno stvorenje, takođe je imala tužnu priču, a ovo te pitam zato što si ti osvedočeni ljubitelj životinja i ti zaista od malih nogu, eto koliko te ja znam jako dugo, baš se posvećuješ i udomljavanju i brizi o životinjama. Da, šta je sa mačkom bilo? Naša maca, zove se Saša. Je također sa ulice, došla je kod nas, mi smo eventualno počeli hraniti, davati mlijeka, vode ponovo i ostala je kod nas, tako da se sasvim udomila, često je kod nas u kući, ali i dalje ona ima tu svoju slobodu da može da šeta po bloku, ne naravno daleko, ali uvijek će se vratiti kod nas na kraju i po hranu i po, i po vodu. Komšijska je, možemo reći, tako da smo mi zajedno negujemo i volimo i pazimo i ona je. E, to je baš retko da se više porodica oko jedne mačke ujedini, a ona samo bira gde će da spava, kod ovoga će da se hrani, kod ovoga pije vodu, ovde joj je prenoćište, to je baš lepo. Bila je povređena rana, jer se bila zagnojila nedavno mačke. Jeste, iako je, mi čuvamo i to sve, moramo da kažemo da postoji puno lutalica i pasa. Da, mi zbog naših ličnih razloga ne možemo da imamo mačku u kući, tačnije zbog alergije koje... Da, misliš u sobi, ali ona je u dvorištu. Pa da, ona je u našem dvorištu, ali zbog drugih lutalica ili vlasnika koji svoje pse ne drže na povodcu, eto, ona je imala taj jedan napad koji je ju je zadesio od strane psa. Iako smo to tretirali, šili i svašta nešto, dođe do komplikacije, ali ona je sad sasvim okej, to je sve rešeno i polako se oporavlja. Također sva moguća higijena, svi mogući spotom preparati, zaštite od ekto i endoparazita, sve je to i kod mačke sprovedeno? Naravno, i kod mačke, i kod psa, i kod naše zeke. Dakle, sve životinje dobije maksimalan tretman, što je za njih i najbitnije. I još jednom da te pohvalim, s obzirom na to da si ti veoma, veoma jedna uspešna osoba na svim poljima, na polju učenja, sticanja, znanja, sve što dotakneš zaista je savršeno. Izabrana si za đaka generacije, na čemu ti ja od srca čestitam. I sa jedne strane, džaba sve to ako nije savršen karakter, a tebi hvala što si priču malenu podelila s nama i što smo imali prilike da te upoznamo kao neko ko u sve kvalitete ima i savršen karakter. Hvala vam puno. Tu je malena, tu je naša podrška, tako da, eto, nema šta da kažem osim puno reči zahvalnosti i za vas i za cijelu ekipu koja je bila tu, koja bi me podržala u tome svemu, ali eto, da negde završim ovaj mini govor, mogla bi samo da kažem da je ipak ljubav prema životinjama nešto što je istra i što je mene moja mama naučila da čovjek voli životinje, je sigurno dobar čovjek, tako da ja negde uz to stojim i smatram da treba se barem potruditi da se pomogne bilo čemu. Uspeh je tu negde sa strane, što dođe eventualno ili ne dođe, nije glavna stvar u životu, ali pomoći nekom drugom živom biću je nešto što treba da se uvek cilje ka tome i da bude glavni fokus vašeg života. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. Veliki asortiman robe u svim našim prodavnicama. Najbolje akcije, najniže cene. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a, 60 godina vama na usluzi. Limarija Sebastijan, najveća proizvodnja građevinske limarije i galanterije, pokrivni limovi u obliku crepa i trapeza, izrada profilisanih limova po slici, dostava na kućnu adresu, velika ponuda emajliranog posuđa i pribora za domaćinstvo, ubedljivo najbolji kvalitet po najpovoljnijim cenama. Marko, ono što nas je zadivilo kod tvoga psa Čape, to je u svakom slučaju jako, jako srdečan doček. Kažeš, u pitanju je stariji pas, a sa druge strane, toliko je nežan, toliko je vaspitan. Kako si to postigao? Pa, znate šta, ja sam, još kako sam ga on tako i dobio ime po filmu Ivkova Slava, ja sam hteo takvog jednog psa da imam i... Dobio sam ga 2009. godine kada se oštenio. Nisam ga dao na dresuru,
i verovatno zato što smo ga tako razmazili, svi smo ga baš voljeli. Verovatno je zato tako umiljati, nije onako strogo kao uobičajeno lovački pas. S obzirom na to da su vižle baš, ne mogu reći tematski psi, ali namenski u svakom slučaju, da su predisponirani za lov i da su ti instinkti nešto što ih i usmeri ka lovu, kako ste se vi izborili sa njegovim instinktima? Iskreno, nismo imali problema. Išao je on par puta u lov, dobro se pokazao, međutim, nikada nešto on preterano nije pokazao, nije nikad pokazao agresivnost, nikada nikog nije ugrizao, eto uglavnom samo voli da se mazi. To je čudo da baš on da je tako mažljiv pas. A jesu ovi ostali, na primjer, koji ne vole životinje, ovako dođu u posetu, uplašaju te njegove veličine ili možda ovako kad se pozicionira za maženje, ali im strašno na prvu loptu? I to je zanimljivo, baš zbog veličine. Ne, nikad se niko nije uplašio. Baš svi ga maze i nikada nismo imali problema. Čak ni na ulici, eto on izađe na ulicu povremeno, istrči, sam otvori vrata. I nikada nije bilo problema, nikad ljudi nisu bežali. On je dobra kuca moja. Jeste ga vodili na izložbe s obzirom na to da je rasni? Znam da ti to nije bilo važno, osim da bude pas po filmu. A da li ste ga vodili negde na neka takmičenja? Ja mislim, ako se dobro sećam, tata ga je vodio jednom. Ne znam sad šta je to konkretno bilo, uglavnom dobio je najvišu ocenu. Toga se eto sećam, a nisam ga nikad vodio sad na neku izložbu i među ostale pse nismo. Aha, pa on je njega vodio samo da ga oceni, a niste imali neke ambicije da se on sad nešto pari, da se reprodukuje, da sad ti štenci idu u prometu, prodaje. On je prosto jedan ljubimac. Ne, nismo. Ja sam hteo kuće, ja sam dobio kuće i nisam nikada imao neke ozbiljnije za njega planove. S obzirom na to da si ti bio, pa mogu reći, sasvim mali kada je Čapa stigao u tvoj život, kako je bila ta prva reakcija, dobio sam psa po filmu i zvaće se tako po Ivkovoj slavi, kako je protekao taj prvi susret? Pa, uglavnom, dva dana pre nego što ćemo ga dobiti, tata mi je nešto spominjao, videli smo baš mađarsku vižlu pred kućom i tata mi je spominjao kao šta misliš, jel bi voleo da ga dobiješ i tako to na taj fazon. Ja sam normalno rekao da, meni je on bila želja, neću da imam takvog psa. I posle dva dana, eto, došao je jedan prijatelj, doneo ga je, ja sam se tresao, bio sam baš presrećan i šta da vam kažem. On sad ima 9 godina, ali je li tako 9? Pa 10. Je li savršeno izgleda? S obzirom na to da ipak spada u velike rase, sjajno izgleda. I prvo što je divno, što je uopšte te godine tako dočekao u divnoj kondiciji. Ne bi ja rekla, nego sad kad si spomenuo 2009. negde da si ga dobio, pa sve nešto rekao 9 godina, ali s obzirom na jednog pravog starca, on je savršen. Pa je li imao ikad nekih ozbiljnih zdravstvenih problema? Da, jeste. Baš pod starost. Na preponama. Na jednoj preponi se rasparao, jedno imao ožiljak, preskakao je ogradu, a na ogradi su bili šiljci, zakačio je i jadan. Podero je nogu. Ja sam tu prvi put za njim valjda plakao. Što, jel hteo da izađe ili možda grmelo? Mnogi psi kad grmi tako će preskaču. Ma ne, bio je običan dan, lep i eto jedno, ma nestašan pas. I jadan, eto, desilo mu se. Sva sreća, baš na nezgodnom mestu se povredio i eto sva sreća, pa zaraslo je i... A neki drugi problema u odrastanju, s obzirom na to da velike rase traže neki dodati kalcijum, pa traže posebnu ishranu, nije to ništa, nekako teklo je normalno. Sve je bilo normalno. Eto, kad je bio baš mali, hranili smo ga sa psećom hranom, a ovako sad mešamo i pseću i...
Gledam, super su mu i oči, bistar pogled, nema one staračke katarakte, mnogi psi to imaju u očima, znači to kad tako pređu 7-8 godina, on nema, ima vrlo bistar pogled, samo što kažeš ima, ajde pokoj u sedu, pa i da ne znamo da je to od godina, sjajan igra se, pun je života, pun je ljubavi. Pa to je, on je još uvek kuče, dete, on je jedno dete i pa kažem vam, razmazili smo ga. Uvek će on ostati tako umiljati mažev pas. A je li bilo nekih anegdota sa njima? Verujem u toj njegovoj desetogodišnjoj karijeri. S vama sigurno je čuda radio, osim što je bežao. Je li bilo nešto što je ovako baš jako smešno da je vezano za njega? Pa iskreno da vam budem, sad stvarno ne sećam se, ali sigurno da je bilo, mislim. To je baš jedno smešno i drago kuće, tako da, verovatno, ja se stvarno ne sećam, pa da ne slažem, ali verovatno je bilo. Ali opet i možda jeste najveća anegdota sad ovo, kada smo se dogovorili da ćemo doći da snimimo psa. Da, pa kažem, on voli da, znači, voli da pobegne. To je jedino što ja baš ne volim kod njega, ne volim kada ima pasa po ulici, a eto on izađe i teško ga je uhvatiti, toliki pas i ne znam šta da vam kažem, baš eto pre nego što ste došli, eto seo sam na terasu samo da stražarim da slučajno ne izađe, baš sam rekao baki da ga čuva, pobeže i jedva smo ga uhvatili. Ali ja mislim da on beži više što uživa u tome da ga neko vija, jer evo mi smo ovdje došli, on je jako mudro, prvo se pomazio s nama, a jednim okom je gledao nas, pružio je šapu, a drugim okom i drugom šapom je već otvarao kapiju. To nikad nismo vidjeli da se pas tako lukavo ponaša. Pa da, kažem vam, eto, on je pametan dosta. Kažem, nikad nije imao neku dresuru, a dobio je najvišu ocenu na tom takmičenju ili šta je to bilo. Za lov je uglavnom bilo vezano i pametan je dosta. Kad zna šta hoće i ide ka tome. Ima kratku dlaku, pretpostavljam da nije teško održavati je? Ne, nije, apsolutno. Ne voli da se kupa, ali kad je to neophodno, ipak mora da stisne zube. S obzirom na njegove godine, jednom dnevno jede? Pa jednom do dva put. I sve je sprovedeno kako treba, zaštita od ektoendoparazita, sve po savjetima veterinara? Apsolutno sve, baš sve imamo, pasoš, knjižicu, sve, sve što se tiče ovog psa imamo sve i da, redovno je vakcinisan i sve ostalo što ide sa tim. Kako si uspeo da se reši problem tog njegovog obavljanja nužde? Da li on tako obavlja po čitavom dvorištu ili ipak na neki način je naučio da u nekom ćoškiću to radi? To je problem vlasnicima koji imaju dvorište. I to je možda još, eto, anegdota. Od prvog dana kad smo ga dobili, on je imao svoje mesto za nuždu i uvek je tamo. Evo i dan danas nuždi tamo na tom mestu i nigde ostalo po dvorištu. Tako da nam nije problem, eto, u tom drugom dvorištu ili ovde, nije nam uopšte problem. Kad je stiglo malo dete u kuću, tvoj brat i sestrica, brat? Brat. Da, nije on bio ljubomoran? Obično psi pokažu ljubomoru. Pa nije, ne znam, on možda sad od nas troje, mene, brata i sestra, možda tog malog najviše voli. Da, s njim baš voli. Pa zato što i moj brat je dosta mlađi od mene, a on voli pse, dete normalno i onda Čapa voli njega. A Čapi ne smeta kad ga gnjavi? Ne. On ne počeo. Čapa ako nije na ulici, on bi se samo mazio. Tako da nema s tim problema. A vidiš, ko bi rekao da su mađarske vižle, iako predisponirane za lov, tako strpljive sa ljudima? Ovo je meni prva vižla koja toliko voli da se mazi. Inače su mi vižle sa kojima smo imali priliku da se srećemo do sada nekako automatizovane, robotizovane. One samo reaguju na komandu, ne gledaju svog gazdu, iščekuju kako da se ponašaju. On je potpuno prirodan. Iskreno, osim filma, ja sam se zaljubio u jednu mađarsku vižlu, Ćaletov drugar je imao, znači,
pas je bio toliko pametan, ja stvarno, eto, ja se sećam. Vlasnik uzme, baci lopticu, pas donese, ja uzmem, bacim lopticu, on ne donese. Meni je to bilo neverovatno, kako je toliko, pa ja sam se valjda, eto, na taj način i zaljubio psa, međutim, ja nikad ga nismo dali na dresuru i iskreno nije mi ni žao. Ovaj, on je, eto, pametan i prirodan. Ponaša se prirodno. I to je najvažnije, samo držati kapiju pod ključem, pošto zna sve tehnike otvaranja. Pa da, eto, samo što još ne zna ključ da okrene, ali sve ostalo. Jako se razočarao kad video da je pod ključem. Pa da, ja kad sam otvorio ove vrata od drugog dvorišta, kod mene malo, ali sve gleda kako će da šmugne.